Umesto u salu, pravo u pisarnicu, ovoga puta sa ostavkom koju je lično overio u sudu. Nenad Čanak tako je okončao svoj boravak u Skupštini. Je to bilo to? To je bilo to. Hvala, lepo. Doviđenja, prijatno. Ostavku je, kako navodi, podnio jer ne želi da bude poslanik Skupštine koja ga nije zaštitila. Šta očekujeće da će se sada desiti, kada se već na zidovima Novog Sada nalaze datumi moje smrti? A u svim novinama se oslovljavam kao svinja. Pa šta očekujete da će se desiti? Ne želim da budem poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije, koja ne vodi računa ni o poslanicima, ni o skupštini, ni o narodu, ni o Republici Srbiji. U zemlji u kojoj se može presuditi, bez suda, bez saslušanja. Nenad Čanak tvrdi da je i ranije bio meta napada i da je pre dve godine, posle jednog od incidenata, tražio policijsku zaštitu koju nikad nije dobio. Zbog toga što je u nedelju izneo jednu verziju događaja i juče drugu u kojoj je priznao da je tuko Pavla Lešanovića, Čanak se izvinio javnosti. Ja sam ipak smatrao da je potrebno prvo da dam iskaz policiji. Ja sam zbog toga telefonom i kontaktirao policiju i rečeno mi je da oni nemaju ingerenciju i da će mi se neko javiti. Ja se izvinjam svakome ko je doveden u zabludu mojim nepreciznostima. A zašto mislite da ste u ovom trenutku neću imeta? Hvala. Administrativni odbor neće raspravljati o ostavci Nenada Čanka, već će samo konstatovati. Nijedan narodni poslanik, nijedan ministar, nijedan gradonačelnik koji je učinio neko krivično delo neće dobiti zaštitu u Narodnoj skupštini, bilo kakvu zaštitu. Potez lidera Lige socijaldemokrata Vojvodine ne odobravaju njegove kolege iz skupštinskih klupa. Ja nisam tu da sudim o postupcima drugih, zaista mislim da to nije ničiji posao pojedinačno. Svako nosi ličnu odgovornost, na kraju krajeva njegova neopoziva ostavka na mesto narodnog poslanika je njegov lični čin. Dobro je što je dao ostavku, zato što bi doveo parlament u veoma neprijatnu situaciju, da se politički odlučujemo, a ne razumom da li oduzeti mandat nekom poslaniku ili ne, da bi mogla da se vrši istraga. Čankov poslanički mandat Republička izborna komisija dodelit će sledećem poslaniku sa liste Lige socijaldemokrata Vojvodine.